Pozdrav svima i ja prvo da se zahvalim kolegi Brkiću na čestitkama. Što se tiče večerašnje utakmice, mislim da smo zasluženo pobedili i da smo mogli to ranije da rešimo, ali isto tako videli ste da posle onog silnog pritiska i kad smo izjednačili u jednom momentu nekoliko minuta igre kad je logično taj pritisak pao, da je i Triglav imao priliku da pre svega onom šansom Đurkovića 1-1 da reši i da siguran sam pobedi tu utakmicu, teško bi se tad vratili. S obzirom koliko smo energiju uložili u prvom poluvremenu, odmah od one šanse posle primljenog gola kod 1-0 pa za protivnika pa nadalje. Sve svemu pre svega čestitke igračima na ovakvom povratku u igru, na ovakvoj volji, želji, jednostavno nekoj, da kažem, psihološkoj snazi, da zaista, eto, koliko puta sam rekao i koliko puta sam rekao da nisam baš prizivao takvu sreću, ali igramo utakmice do zadnjeg sekunda i naše utakmice liče sve više na košarkaške završetke, naravno zahvaljujući i protivniku. Slažem se sa kolegom Brkićem i da završimo ovo izlaganje, da smo i jedni i drugi večeras bili učesnici, odnosno igrači na terenu zaslužni za jednu izuzetno dobru fudbalsku predstavu koja prevazilazi okvire sigurno i ove lige i to me raduje i može i Brkića da raduje da kao treneri, bez obzira što je naravno njemu sada teže jer su izgubili, da smo treneri ekipe koje igraju takav fudbal, takav voljni moment i na kraju krajeva samo na taj način igrači mogu da napreduju, samo na taj način mogu da očekuju da nešto naprave u karijeri. Znači, ova 3 boda su lepa, sve to stoji, ali ne znači oni puno. Da se vratim na onu priču da mi zaista želimo da napredujemo iz dana u dan, igrači puno rade, puno dodatno rade. Rekao sam i onda i sad evo da iskoristim priliku javno da kažem, radujem se svakom novom danu, radujem se svakom novom treningu jer imam grupu igrača izuzetno motivisanu i spremnu da nešto u životu urade. Naravno, ovo je početak ili ovo je tek prvi deo nekog puta koji će oni, verujem, preći i jednog dana biti jako uspešni igrači u mnogo jačim ligama nego što je Slovenačka. Eto, i to je samo dokaz ove psihološke snage igrača da ipak uspeju da, pored silnih neuspešnih pokušaja, da uspeju da dođu do kraja i da je ovo jedna nagrada zaista i za igrača. To je nagrada i za sve u klubu i za podršku koju imamo i to nagradu i za našeg predsjednika gospodina Staneta Oražena i za sve one koji rade i prate sve to i nadam se da smo na jednom dobrom putu, ali pre svega zahvaljujući jednoj izuzetnoj grupi kvalitetnih ljudi. Pa Rudi Vancaš da igra samo utakmice protiv Triglava, pošto je tamo dao gol, pobedili smo 1-0, ovde je ušao na poluvremenu, pa videli ste da je Rudi Vancaš igrač koji je na ti, što bi rekli, sa loptom, tako da je Rudi Vancaš jedan izuzetno perspektivan igrač, koji dobro radi, koji sluša i čije vreme svakako dolazi. Neko ko bi za 1-2 godine trebao da bude među 5 igrača u Sloveniji.